Nesigurnost kao takva mislim da je svi imamo i da ono dolazi ili u nekim naletima ili u nekim fazama, da je pogotovo prisutna u nekim ranijim godinama, tako da, ali kažem ti, ja nekad volim i dalje kada posunem, znači da je prosto stvar živa, da je i dalje tražimo, da i dalje želimo da budemo bolji od onoga što smo bili juče. Tako da i te neke sumnje su okej, a s druge strane uvek imam tu njih na koje mogu da se oslonim i tu smo da balansiramo, da kad ja posumnjam, a jedan je siguran, ovaj drugi povuče i kaže, ovo je sigurno dobro. Tako da, sumnje su u redu, i svi ih imamo, nesigurnosti svi imamo, ali, znaš kako, kao sa svakim, recimo, strahom, ne možeš ga pobediti dok ne uđeš u to. Mislim, banalan primer, nekad sam se plašio aviona, dok nisam mnogo puta seo u taj avion, ja nisam mogao da pobedim taj strah. A sada letim slobodno i to je negde poenta, ući u strah da bi poleteo slobodno. Ja mislim da i ne treba da imam potpunu kontrolu i niko ni nadamnom, nad mojim životom nima potpunu kontrolu, da uvek treba, ja mislim da čoveku treba dati slobodu, a nekako ga iznavigirati po nekom svom osjećaju šta je to pravi put. Ja možda ne znam šta je pravi put za nju, ali imam neke vrednosti za koje verujem da su prave i to je ono što želim da prenesem, a da slobodu izbora ostavim njoj, a da probam da je sačuvam od svetla kamera i tako dalje. Tako da to je razlog što mi nju gotovo nikad ni ne pominjamo, ne slikamo, jer prosto mi smo javne ličnosti i ona je dete, ona će da izraste u devojku kakvu ona želi da izraste i to je to. Ne kontrola, samo sloboda. Napravio si ozbiljan brend od te pesme. Nekako kao da je otvorila vrata za dosta novih stvari. Pa jeste, mislim, prilično nenamerno. Ta pesma je nastala, mislim, kao i sve dosta spontano, onda kako smo obilazili teritoriju bivše Jugoslavije i svuda gde su ljudi koji su živeli ili rođeni na tom podneblju, sam vidio koliko se ljudi identifikuju sa tom idejom Made in Balkan, odnosno nas bez granica i da bi nekako ljudi voljeli smo mi svi i dalje zajedno i da osjećaju i dalje to zajedništvo, pripadništvo, to je pripadnost jedni drugima i oto ta ideja. Pa dobro, znaš kako, mi u kući pričamo o svemu, tako da naravno sam sa neke pričao i pogotovo kad su stigle te prve ideje kako bi naš brend trebao da izgleda. Ona je bila oduševljena, pošto ja generalno više mozgam oko stvari, nekad i više sumnjam i tako, onda mi je možda i bila tu dobrodošla da neke stvari presečem, tako da u tom smislu mi jeste bila značajna.